Ovaj specijalni intervju posvećen je čoveku za koga sada sigurno možemo reći da se upisao u istoriju Muay Thai sporta. Nakon 17 godina posvećenih ovom sportu na različitim delovima sveta, on ostvaruje svoj san i postaje nosilac mnoge titule na Tajlandu kao četvrti stranac koji ikada osvojio takvu titulu nakon 1984. godine. Velika mi je čast da prvi put radim intervju sa Muay Thai borcem koga ću danas intervjuisati, a njegovo ime je Ognjen Topić. Ognjene, dobrodošao. Hvala vam mnogo. I samo da vas ispravim, sad je 18 godina. Sada je 18 godina, dugih 18 godina. Sjajno je videti te ovde i sigurna sam da imamo mnogo tema za razgovor, a čini mi se da te danas čeka i mnogo posla s obzirom na to da ćeš držati dva seminara, jedan ovde u Novom Sadu, a drugi u Beogradu. Znam da si pre toga imao niz seminara u Italiji, u Hrvatskoj, Holandiji, Kanadi, znači poslednjih sigurno godinu dana aktivno držiš seminara i znam da si pre toga se i time bavio. Kako su iskustva? Pa, odlično, do sada. Mislim, idem, putujem oko sveta i ja radim ono što ja volim i volim pogotovo da vidim mlađe borce i ako nisu ozbiljni u ovom sportu, volim da vidim da nekakvo i oni iskustvo dobiju od ovog i da nauče nešto novo. Kao što sam pomenula u najavi, dugih, rekao si, 18 godina karijera, uspeo si da ostvariš svoj san i postaneš šampion lake kategorije na jednom od tri prestižna stadiona na Tajlandu. Svi znamo koja je to čast i privilegija, jer to nije lak zadatak, bio sigurna sam. Kao četvrti stranac posle Iranca, Marokanca i Brazilca, ti si četvrti koji je od 1984. uspeo na tom stadionu da ostvari takav rezultat. Kakav je bio osjećaj znati da si u zemlji najboljih u ovom sportu i da si ti predstavnik ovog sporta? Pa to je veoma teško da se opiše. Prvo što sam osetio da je onaj sav pritisak spao sa mene. Jer ja sam toliko pritiska stavljao na sebe da taj cilj postignem i kad sam već to postigao, to je bio, mislim, neki osjećaj koji ja ne mogu da opišem i ja bih volio da svi to mogu u životu barem jednom da osete taj osjećaj. O čemu si negde najviše razmišljao kad si ostvario tu pobedu? Da li je to stvar tog trenutka ili ti je kroz misli negde prošlo svih tih 17-18 godina tvojeg rada? I to isto, da. Čim je sudija podigao ruku, mislim, tad su te sve emocije krenule da rade i počeo sam da mislim konačno stigao sam do ovog cilja. Mogu da se malo opustim, ali taj, mislim, opuštaj je samo trajao možda nedelju dana i odmah se vrati ponovo mišljenje kako možeš da odbraniš titul, neku novu da osvojiš i tako. Slušala sam intervjua neke u kojima si upravo govorio o tome. Da li je istina da je nekako pritisak utoliko veći, ne nakon poraza, nego nakon pobede i da upravo, kao što si rekao, tu nema opuštanja, da je upravo taj moment kada treba još više da nastaviš? Da, to je tačno. Ako si osoba što voli da se takmiči i voli izazove i živi od toga osjećaja, da, to je potpuno tačno. Čula sam i da si prvu pauzu, neku malo veću, napravio, čini mi se, za vreme COVID-a i da je to bila neka pauza od dve nedelje. Da li je uopšte tih dve nedelje pauza onako tebi teško palo i da li je uopšte čudno, eto, toliko dugo treniraš da nikada, baš nikada ne osjećaš da treba da napraviš pauzu? Pa jeste, bilo je čudno, pogotovo zato što ja nisam navikao na to. Taj um je što me je dovelo do ove tačke da ja osvojim ovu titulu. Ja nisam imao vremena da se opuštam. Ja sam krenuo ovaj sport sa 18 godina, dok su svi Tajlanđani i veliki ti borci počeli da treniraju sa 7-8 godina. Tako da sam ja 10 godina bio već iza njih. Ja sam morao da nastavim da treniram
iako oni recimo prave pauze od dva, tri meseca i možda i više. Ja nisam imao tu šancu. I ne samo to, nego ja i volim da treniram sport. U stvari, ne volim da treniram, pogotovo kad treniram za borbu. Ja su to teški treninzi, ali mislim, ne želim nikad da recimo izgubim nešto. Imam strah da izgubim nešto, iako se to neće desiti. I verujem da se ne može to da desi, to je kao da voziš kola. Mislim, ne možeš ti to zaboraviti i da izgubiš. Ali taj um i taj mentalitet je to što me je dovelo do ovog cilja. Pomenuo si borce na Tajlandu i njihove rane početke. Znamo da svi kreću sa tih nekih 7 godina i počinju da se bave Muay Thai sportom. Ono što je interesantno je da veliki broj Muay Thai boraca pa ima preko 100-200, a čak znamo da jedan trenutno sada koji čini mi se drži taj rekord je 360 pobjeda. Da li se osjeća to iskustvo raditi sa takvim borcima koji imaju tako niz, da kažemo, veliki niz pobjeda i između ostalog veliki broj borbi iza sebe? To je baš odlično pitanje i da, osjeća se mnogo. To je recimo, tata moj non stop govorio, ti si kao recimo neki fudbaler iz MLS-a, iz američkog tima i ti se sada igraš protiv Mesija. Igraš se protiv u prvoj ligi. Tako je ta neka razlika u tom iskustvu. I baš zbog toga ja sam morao da se baš mnogo više trudim. Ali to je sve više bilo psihički nego fizički. Jer fizički ovaj sport nije toliko težak. Mislim, mi imamo 2 kika, imamo 6 ručnih tehnika i par laktova, 2 koljena i to je to. To može da se savlada za godinu dana. Svako može to da uradi. Ali onda psiha krene da radi i tu moraš da imaš te neke promjene. Ja sam ovaj cilj savladao sa 66, ja mislim, borbi kad sam osvojio ovu titulu. Sad imam 69. Imao sam 20 amaterski, 40 i ostale su sve bile profesionalne. Tako da to nije veliki broj borbi. Pogotovo kad imate neke borce, u stvari svi su tako. Imaju minimum 100 do 120 pre nego što dođu u Bangkok, recimo po selima tamo kad se bore. Imam jednog prijatelja tamo, Tajlanđana, što mi je govorio da se 3 puta na dan borio jednom. Ujutru, popodne i onda naveče. I to je, mislim, velika razlika u vezi iskustva. Znamo da trenutni momak koji drži taj skoro 360 pobjeda, Ganda Hao, on je zaista jedan od, da kažemo, vrhunskih tajlandskih boksera. Koliko ima, da kažemo, takvih imena i da li ih uopšte možemo uporediti kad gledamo sve te mečeve iza njih? Jer zaista zvuči neverovatno da neko ima 360 pobjeda. Pričamo samo o pobjedama. Koliko još ima tih mečeva koji su, recimo, izgubljeni? Da, pa ja mislim da on ima oko 40-50 izgubljenih mečeva. Ali to kad se uporedi sa pobjedama, to je, mislim, velika razlika. I da, on je jedan među najboljih boraca. I bori se u drugoj kategoriji nego što se ja borim. Ali da, mislim, to je velika, velika razlika. Kog borca izdvajaš od svih tih, da kažemo, možda top 5 tajlandskih boksera? Ko je negde, da kažemo, prema tvoje meri možda najbolji? Pa ima i mnogo, ali meni koji je jedan od najboljih je ponovo Senčaj. Mada on se više ne bori kompetitivno i ne bori se na Tajland više. On više se bori za neke borbe gde su samo za show i manje rundi ima. Ali ja mislim da se on posveti treningu i da se vrati recimo na trening, da skine kilažu gde treba da bude. Ja mislim da je oko 95% boraca na Tajland ponovo pobedio. Šta je to nešto što on ima posebno u odnosu na drugi? Pa fizički, psihički ja ne znam, ali fizički on je mnogo brz i radi tako te finte, barke
i sve je na bazi tajminga. A to je sve to što ja ću pokazivati na seminarima svojim. Vratit ćemo se sigurno na seminar, ali moramo da pomenemo početke. Veoma je važno, ne samo nikada zaboraviti početke. I volim često da govorim na tu temu sa već ostvarenim borcima iz borilačkih sportova. Znamo da si počeo u tekvondovu. I imaš i crni pojas, nosilac i crnog pojasa u tekvondovu. I kroz neko to vreme tih tinejdžerskih dana često si gledao boks mečeve, gledao si kajan i pratio si sa ocem koji nije baš bio za to da ti budeš borac jednog dana. Da, pa i otec i majka. A ja sam to shvatio. Ja to razumem kako je to i oni su doveli mene i moju sestru u Ameriku da napravimo bolji neki život nego što su oni imali. Da budemo doktori ili pravnici ili tako dalje. Klasično to. Ali ja sam imao neke druge ideje za sebe i ja sam završio školu, otišao sam u univerzitet, završio sam za grafički dizajn. Ja sam to isto radio. I sretan sam što sam to završio, to sam za sebe, a i za njih isto završio. I kad sam krenuo da radim taj grafički dizajn, bilo je mnogo teško, jer ja sam tada već bio profesionalac. Tad sam već postao da se profesionalno borim i morao sam da napravim odluku. Ili ću posvetiti sve moje vreme sportu, ili ću biti onako dobar, znači, mislim, bit ću poznato ime u Americi, ali neću biti toliko dobar. I ja sam tada onda odlučio da posvetim sve svoje vreme na Muay Thai. I bilo je mnogo, mnogo teško i bilo je isto, bilo je mnogo straha zato što u ovom sportu nema baš mnogo para i tako da sam steknuo tako nekako kao kad sam otišao na Tajland, tad sam onda stekao malo više znanja i kad sam se vratio krenuo sam da radim te seminare. Pre toga da, otac nije me pustio da se borim i bilo je tu isto malo neki problema gdje nismo razgovarali za 4 mjeseca, a živili smo u istoj kući i onda sam im, poslije toga kad sam prešao na profi mečeve, rekao sam im da će me ili podržati ili to će biti zadnji dan kad će me vidjeti. Moramo da pomenemo našim gledalcima da niste razgovarali upravo zbog toga što je, pretpostavljam, tvoj otac saznao za to da ti ipak se boriš. Kako je došlo do toga da on sazna? Neko mu je rekao? Da, pa ja sam uvijek bio pažljiv da ne postavljam ništa na YouTube ili na Facebooku. Instagram nije tada, nije ni bilo Instagrama. Tako da nikad nisam ja objavljivao neke snimke ili slike na internetu, ali neko je postavio jednu od mojih borbi na YouTube i jedan od mojih rođaka što živi u Engleskoj je video tu borbu, nazvao je mog oca, rekao mi je šta je video, tata se naljutio i tako je to krenulo. Tvoji početci vezuju se za Sjedinjene Države, ali si ti dolaziš sa Balkana, iz Bosne i Hercegovine. Proputovao si ceo svet, došao si do Tajlanda gde si ostvario rezultat o kakvom mnogi sanjaju. Šta je to negde što razlikuje Muay Thai sport u svetu? Šta se to drugačije radi na Tajlandu? Šta se drugačije radi negde u Sjedinjenim Državama? Kako izgleda uopšte na Balkanu borilački sportovi, kada kažem, na to mislim na tajlandski boks, odnosno na Muay Thai pre svega? Velika je razlika. Na Tajlandu je, tamo ima mnogo, mnogo klađenja i to je veliki dio Muay Thaia i ti kladioci su velika imena i oni imaju mnogo moć i oni drže taj cijeli sport tamo. I kako oni kažu, kako oni žele, tako će biti i odluka. Evo recimo, prošlu borbu što sam ja imao, samo da vam kažem malo, da vam dadem primjer kako to izgleda tamo. Borio sam se, ja mislim da sam se baš dobro borio i da sam vodio i borbu. Ali kad sam se vraćao u četvrtu rundu, između rundi, trener su mi govorili da ako se nastaviš ovako boriti, izgubit ćeš. Kako to? Poslije borbe, oni su meni rekli da sam ja izgubio zato što nisam na ljepši način blokirao kikove.
Znači, ja sam se saginjao dole da blokiram, a trebaš uspravno. Ja sam to znao, te neke stvari, ali nisam znao da će baš to toliko imati efekta u ringu. I na jedan trenutak isto me udario sa nogom u glavu. Ja sam imao ruku blok gore, ali me je odbacilo to. I to isto ne izgleda dobro kladiocima. I mislim, pogotovo kad je blizu borba. Ako je blizu borba, onda sve te male nijance oni gledaju i prate. I ako, recimo, ima vode u ringu, recimo, ako je mokar ugao gde ste vi ono, bili između rundi i pili vode, i malo bude vode i ti, recimo, u četvrtoj, petoj rundi, ako ti se isklizne i kreneš nešto da baciš, recimo, neki kick, da udariš, isklizne se, to će odmah gledati kladioc. Iako to nije to tvoja greška što ima vode tu. To je što nisu očistili. Ali tako se gleda sve to i to je jedna od najvećih razlika između Muay Thaia u inostranstvu i na Tajlandu. Kako se sećaš svoje prve borbe koju si ikada uradio u Muay Thaiju? Prvu borbu sam odradio kad sam imao, ja mislim, 20 godina. To je posle dve godine kad sam ja krenuo da treniram. I osjećao sam se odlično. Pre toga ja sam teo da se već borim posle 6 meseci, godinu dana. Ali to je taj bio problem što ja nisam mogao da... Nisam još smislio kako da slažem roditelje da se ja borim. Da li ti je to predstavljalo pritisak? Pa jest, zato što ja ulazim u borbi i onda moram da mislim o protivniku, a isto moram da mislim šta da uradim, recimo ako se vratim kući sa slomljenim nosom ili nešto tako. I recimo kad se to dešavalo, nisam nikad slomio nos, jer ja ne znam da li sam ikad slomio, imam tu devijaciju, mnogo je teško da se diše, možda i jesam, ali recimo ako sam primio neku masnicu ili nešto tako, to su bile borbe, obično petkom. To su se zvale Friday Night Fights u New Yorku. I onda poslije toga odem kući, u stvari odem kod prijatelja, prespavam kod prijatelja. Sljedeći dan, subotu, imamo trening, odem na trening, vratim se kući. I mama onda kaže šta ti se desilo sa licem? A, ništa, to je bilo na trening. Posledica treninga. I tako sam ja prolazio. Sestra je uvek znala i ona me uvek podržavala i ona je u stvari išla da gleda moje borbe. Ali da, to je bio veliki pritisak da sam morao da lažem roditeljima. I to kad sam bio već sit toga i bio sam profesionalac, rekao sam, ok, ja ne mogu više ovako da živim. Roditelji moraju da znaju šta ja radim. Ja nisam tražio podršku. Meni ne treba podrška. I nadam se nikome da ne treba nikakva podrška. Treba se sve raditi sam od sebe. Ako želite nešto da uradite, radite sami od sebe. Meni je samo bilo dovoljno da oni znaju, da budu svesni šta ja radim i čime se bavim. Borio si se u jednoj od, da kažemo, najprestižnijih i trenutno jednoj od najvećih organizacija na svetu u One Championshipu. Šta ti je donalo to iskustvo i kako si došao do ove organizacije? Pa to je bilo 2018. godine i tu su baš počeli da imaju Muay Thai borbe. Prije toga ja sam teo da pređem na Bellator kickboxing, iako je to bio kickbox, ali tražio sam tada u to vreme pare. I to nije nešto prošlo tu i taj Bellator kickbox više i nema. I u taj trenutak počeo je taj ONE FC da ima Muay Thai borbe. I ja sam rekao, ovo mi je dobra sada šansa. I mogu to barem da krenem dok se borim još uvijek na Tajlandu. I tu sam krenuo da se borim za njim. Međutim, za mene nije to pravi Muay Thai, zato što nema pet rundi. Dobro, u vezi rukavica to je ok, samo je drugačiji, menja malo drugačiji stil i nema još klinča. Ali plata je bila bolja, naravno, i bilo je isto bolje zato što nismo morali da skidamo kilažu. Mada tako sam ja shvatio, ali eventualno svi nađu neki novi put da skinu što više kilaža, da se bore u manjim kategorijama. I tako da mi nije to nešto prošlo kako sam ja mislio da će proći,
ali na kraju ja sam napravio odluku da se ne borim više za, da se ne borim za tu organizaciju više, zato što pitao sam sebe zašto sam ja krenuo ovaj sport, zbog para ili da osvojim svoje te želje. I naravno ja sam krenuo ovaj sport da osvojim te želje, nikad nisam ganjao para, neću ni sada i tako ću i da završim svoju karijeru. Sada kada se osvrneš unazad i pogledaš na sve svoje borbe, koja ti je negde bila najteža? Najteža je bila tehnički protiv Senčaja, ali najbolje borbe za mene su bile one gde sam morao nešto da, neku prepreku da pređem preko nje. Te su mi najdraže borbe, iako nisu bile protiv nekih protivnika što su bili naš, najbolji. Ali te su mi najdraže borbe. Volio bih da se vratimo sada kratko i na seminar koji ćeš održati danas u Novom Sadu, odnosno kasnije u Beogradu. Mm-hmm. Znam da je tvoj seminar konstruisan upravo prema tim najvažnijim segmentima koje si ti kroz svoju zapravo karijeru koje si negde ostvario i koje želiš da pokažeš drugima, odnosno šta je tebe dovelo do jedne od najprestižnijih titula u ovom sportu. Jedno nešto što mi je privuklo dosta pažnje, nešto smo sada i pomenuli tokom ovog intervjua, jeste uticaj sportskog klađenja. Kakav je uticaj sportskog klađenja? Pa to što sam govorio. Koliko to može da utiče na sam ishod borbe, na psihološki aspekt borca, na sam sport? Mnogo može da utiče, a i utiče isto i na sudije. Ne samo to što sudije imaju neki strah od kladioca, zato što, kao što sam vam rekao, oni su velika imena u ovom sportu i oni kontrolišu sve kroz te pare. I onda nekad, recimo, ako je blizu borba, onda će biti nerešeni rezultat, zato što se boje da dadnu jednoj strani da pobedu. Jer su to velike pare u tom trenutku. A da, isto i verbalno. Kroz recimo, kad oni ono vrište, kad neko napravi poen, može da ima uticaj na sudije. I baš su tako uradili jedan onaj stari. Baš su zato radili ovaj, kako sudije reaguju, recimo, ako nema nikakvog zvuka i onda kad ima zvuka iz publike. I rezultat je bio totalno drugačiji u vezi odluke na kraju. Tako da ima veliki i pritisak isto. Mislim, recimo kad se vratiš, obično se odlučuje ko je pobedio borbu u petoj rundi. Znači, svi znamo prije nego što se borba završi ko vodi borbu. Ali mi to znamo samo od kladioca, kakve oni signale davaju sa rukama i ko ima veću cenu, tako oni kažu. Mi smo samo cene za njih. I recimo sad za ovu prošlu borbu, u petoj rundi, između četvrte i pete runde, kad sam ja bio u svom uglu, trener mi je govorio. I on je na telefon, jel, razgovara sa bosom, sa šefom od našeg kampa i kaže, gubiš ovu borbu, moraš da ga ili nakautiraš ili da mu sudija broji kao tehnički nakaut ili tako nešto. I, ovaj, i rekao je, ako to uradiš, platit će te, daće ti tip, bakšiš, 230.000 bati, to je oko 9-10.000 dolara. Poslije, nama pauza je 2 minuta. Znači, ovo se sve dešava za ovi dva minuta. Za jako kratko da. Vreme. Poslije 30 sekundi kaže da će ti 300.000. Poslije 10 sekundi 350. I završilo se na 450.000 bati. To je, ja mislim, oko 25 ili 30, tako nešto, hiljada dolara. I to se sve dešava i mislim, sad mogu samo da zamislim koliko je on se kladio na mene da bi meni dao toliki tip. I to je taj pritisak i to se zove injekcija
tamo na money injekcija, injection, na Tajlandu, kad ti dođu tako na kraju i dadnu ti tu injekciju, onda izađeš ko lud da pobediš borbu. Vrlo interesantna tema i ima mnogo toga da se kaže na tu temu, ali ono što me također zanima, sigurno sam da zanima i naše gledalce i fanove borilačkih sportova, koliko je tajlandski boks, odnosno sam Tajland, mi znamo koliko je taj sport cenjen tamo i znamo koliko su veliki sportisti, koliko su veliki borci koji dolaze baš sa Tajlanda, koliko se Muay Thai promenio kroz godine. On drži se svoje tradicije, ali šta se to negde promenilo ili da li se osjeća ta promjena i da li Tajland generalno ima uticaj na ostatak sveta kada je u pitanju Muay Thai? Menja se. I menja se svaki par godina, ja mislim, ali to je više se menja sve zbog kladioca. Pre 90. godina, tada je potpuno bio drugačiji sport. Više se gledala tehnika, a ne toliko moć i snaga. Sad je sve u snazi. I tako da vole više kad borci krenu da rade u klinču i da pokažu tu svoju snagu, da mogu da kontrolišu svoga protivnika. I kladioci nisu toliko bili u kontroli koliko jesu danas. I oni isto menjaju te neke zakone u ringu. Muay Thai po zakonu ostaje isti. Recimo, šta najviše boduje, to su kikovi i koljena, kao što sam vam rekao, ali onda te male nijance, recimo, ako neko se zgrabi za rope. Aha, konopac. Za konopac. Ako se recimo neko zgrabi za konopac i ponovo je neka bliska borba, taj može da izgubi. To su te neke male stvari koje nemaju nikakav efekat od sudija. To je sve od kladioca. Da li osjećaš da se Muay Thai komercijalizuje? Da, da. Pre, recimo, 2008. godine, kad sam ja prvi put došao na Tajland, to je bilo samo za borce. Ali borce smatraju tamo kao da su najsiromašnija klasa radnika na Tajlandu i niko nije teo sa njima naš ni da trenira. Ti kampovi su samo bili za ako si došao tamo da se boriš. Sad kad sam krenuo da se vraćam nazad, možda 2014. 15. tad se počelo već menjati. I sad imaš mnogo rekreativni ljudi što dolaze, i žene i muškarci, što samo hoće onako da rade nešto da im prođe vreme ili nešto sa nekim da se zabave kao fudbal. I to je velika sada promjena i na Tajlandu se to vidi, a naravno i u inostranstvu, u Americi, u Evropi i tako dalje. Kako ti se čini Muay Thai scena na Balkanu? Pa dobra je zato što mi imamo srdačne borce. Vole da se bore i znaju da se bore, ali u vezi tehnike treba mnogo, mnogo promjene ovdje. I treba neko da uđe. I evo, ja sam zahvalan Bogdanu iz Victory kluba što je mene ovdje pozvao drugi put da radim seminar i Muay Thai Savez Srbije. Veoma sam sretan da su to momci pokrenuli i ja mislim da će sada krenuti neka promjena. Pogotovo ako krenem ja da dolazim ovdje malo češće. Ja jesam otvoren za to, samo naravno dok ja imam još uvijek karijeru svoju, ja moram to da gledam, to je broj jedan, ali ja sam veoma sretan da pokažem ovdje našim borcima kako treba da se radi Muay Thai. Ne zato što je to zbog nekog egoa, nego zato što je to za mene najbolji način da se trenira ovaj sport i da se bori tako. I za kraj, šta je sljedeće za tebe?
Znamo da ovo je bila zaista jedinstvena prilika i što si uspeo da osvojiš takvu titulu. Znamo da na ostala dva stadiona koja kažemo da su najprestižniji na Tajlandu, stranci ne mogu da kažemo da, koliko se sećam, ne mogu da se bore za titulu. Ne znam da li na oba. Kanal 7. A i Lumpin i stadion isto su prestali da imaju borbe tu, tradicionalne te Muay Thai borbe. Mada sad govore kao da će ponovo pokrenuti ove godine da se može osvojiti ta Lumpini titula. Znači, samo je bio Omnoj stadion i Rajlanan stadion da možemo da se mi borimo. A za mene Omnoj stadion je najteži zato što mi kao borci moramo da se vagamo ujutro oko 5.30, 6 ujutru i onda odmah u 12 sati kreću borbe. Znači, nemamo toliko vremena da se vrati sva ta tečnost nazad. Tako da je mnogo teže da se bori tu nego da se bori recimo u Rajlanan stadionu ili Lumpini stadion da se ponovo vaga ujutru oko 6 i onda se bori naveče oko 6-7. Tako. Šta bi volio još da ostvariš u svojoj karijeri? Pa samo titule. To je jedini cilj u ovom sportu. Mislim, mene ne interesuje da sam ja popularan ili da mene ljudi znaju. Ovo je, kao što sam vam rekao pre, ovo je sve zbog sebe. Ja se ne borim onaj klasični odgovor da se borim za familiju i za bilo koga. Ne, ja se borim za sebe. Ovo sam ja krenuo da radim što ja volim i tako ću i završiti svoju karijeru. I ako je do mene, ja ne bi nikada ovo prestao, zato što je ovo droga za mene. Ovaj adrenalin i taj osjećaj kad si u ringu i kad pobjediš, iako izgubiš, to je opet neki izazov i moraš da se vratiš u gym, u kamp, da ponovo popraviš te probleme i onda da vidiš ponovo, da sebe testiraš ponovo, da li si te probleme popravio i da li možeš da neke promjene imaš. Ogdana, mnogo ti hvala što si izdvojio vreme za nas. Propustit ćemo te seminaru. Znam da imaš danas baš dosta posla i znam da je to ono što te raduje. Hvala ti što si izdvojio vreme za nas i što si odmah došao ovde da porazgovaraš i podeliš svoju priču sa nama i našim gledalcima. Hvala i vam.